I pozdrav svima ljudi, vraćamo se malo na Hearthstone, to jest na Hearthstone kako već. I sad smo 15. rank. Jeste da je to jako nizak rank, ali nadam se da ćemo do kraja ovog mjeseca stići barem do 13. ja mislim. Nadam se u stvari. Samo što ovaj deck koji, to jest ovaj lik koji igra sad trenutno protiv nas, koristi jedan counter deck koji counter ovaj naš. Zato što on ima previše tauntova, a Hunteru je jedina svrha, to jest jedini način da se pobedi da ide face. Zato što Hunter kao Hunter ima dosta chargeova, dosta svačega i tako. Sad se nadam da možemo dobijemo onog Louk. I kad god mi ne treba ja dobijem Hoofera. A kad god mi treba nikad ga ne dobijem, tako da eto. Ajde daj mi nešto dobro. Pa onako iskreno. Dešavalo se mi da mi daju i King Crushera i King Mukulu i svakakve neke legendary karte. Ali sada to nije bio slučaj. Još jedan taunt. Sad se razmišljam da li da mu... Čekaj. Mislim da znam kako ću. Ovako. Mislim da bi ovo bilo korisno da mu ubijem. Posle da bacim Tundra Arena. I on ima još jednog ovog. Au. Dobro. Ovo je bilo nekako očekivano, pošto ipak on je... kako se zove... Joj, stao mi mozak, Warrior. Njemu je dala. Dobro. Mislim da bi to bilo dovoljno. Mislim da opet ima Execute u ruci, ali nisam baš sigurna. A ako ga baci, ja posle mogu da bacim ove dve kartice, tako da mogu da mu dilam još 6 damage-a. Armor. I još armora. Mislim da ne zna da mu to nije dovoljno. I idemo sad. I došli smo mu do poena, to jest do healtha. Ako ne uradi ništa u ovom potezu, onda je nadrljao i to žešće. Ali mislim da ima nekog taunta, to je 100% ima nekog taunta. Bukvalno mu je quest da ima to. Ali ako mu dam da dođe do tog weapona, bit će dosta teško. I predao se. Ovo je bilo veoma lako. A mi ćemo odigrati još jedan meč. Idemo. Nadam se da će da nam daju opet nekog onako slabog kao malo pre. Ajde, molim te, neko kao malo pre. Mage, dobro. Mageevi nisu tako opasni kao drugi hunteri. Ali najviše me counteri onakvi warriori. Ne znam šta je bilo s onim, da li se predao sam ili ne znam. Možda nije ni teo da igra taj game. To. Sad je usro motku. I da imamo šta će on da baci, dobro. Ja sad mogu da bacim ovo. Jer da bacim hijenu, on posle vjerojatno može da mi je pretvori u ovcu. Ma ajde nek bude šta bude. I ovako bi vjerojatno ovu pticu posle ubio fireballom, to jest ovo, fire blastom.
I sad on nema dovoljno eliksira. Pa da, klasika. Idemo red pack. Sad je bilo korisno da u ruku dobijem onog Tundrarina. Da li da posle bacim ovo ili da ga adaptujem? Mislim da i on sam ne zna šta sad da mi uradi. A daj. Najveći kancer od karte. I još jedan kancer od karte. Ili imaš još neki? Izgleda da imaš. What the fuck? Jeste, daći ima tak. Sada ga adaptujem, bar da mu ubijem jednog, bilo bi dobro. Ajde, daj mi +1/+1. A dobro, može i health, ali sad mi trenutno health ne treba. Sranje. Sad vidim šta da radimo u sljedećem potezu. U sljedećem potezu mogu ovog vuka da bacim, to jest inficiranog vuka. Ili još jedan red pack. Ovo to je verovatno da sljedećeg ovog kog prizovem da se pretvori u ovcu, ili je to ice block. Neko mi se čini više da je ovo ship party se valjda tako nešto zove. Dobro, ubio mi je ovog. Samo mogu da mu kažem hvala, ja mislim. Ali ubit će mi ovog. Ček, da imamo šta sad mogu da uradim, a da bude pametno barem malo. Da bude pametno barem malo i ja ga tek sad dobijem. Pa dobro. Evo, možemo to ovako, sad da mu ostane samo 2 healtha, ali dobro. Ovog ćemo da ubijemo onda za svaki slučaj. Posle bacimo u hijenu, to jest ovog što preziva hijene. Imam neki osjećaj da će ovaj meža taj do... I gađao mi ga. A šta je ovo pre odradio? Još jedan secret. Da nije mnogo. Znao sam, a nije to, on će da prizove istog takvog. Ali samo ja kad ovo, mislim da će to da ga prizove opet na 1 health. Malo mi je upropastio plan. A ja u sljedećem potezu... Ice barrier, pa dobro. Posle mogu da bacim Animal Companion i Red Pack. Ili ipak bolje inficiranog vuka. Nadam se će sada preskoči potez, ali to je nemoguće, to jest on to nema šanse da radi. Watch out, okej. Let's see. Šta ću da dobijem i dobro. I bacim ovo i za sad je to dovoljno. Kad bi ovaj teo da se preda kao onaj malo pre, sve je bilo super. Koliko mu je koštao ovaj secret? 3, verovatno je to neki ice barrier ili ice block. Da, pretvori mi ga u šip.
Još dva poteza pa mogu da prizovem ovu legendary kartu koju sam dobila. Mislim da mi se više isplatilo da sam dobila King Crush, ali ipak i ovo je fenomenalno. Kad bi mogli da završimo ovaj battle malo brže, a ne ovako da on razmišlja po 3 godine. Sve mi ih je frizovao. Pa dobro, ja sad dobijem još 2 ona pacova i ove gluposti. A on će... Da, baš si njega morao da ubiješ. Pa dobro, ovi ostali jednako dijelaju po 4, tako da... Okej. Šta je ovo, šta je ovo? Super, sad ću ovdje da ima 13-13. Da, ovo je ice block, 100%. Nadam se da nema onu spelku da mi pretvori ovog u ovcu, ali ovo ne može da bude pogođeno spelkama ni hero powerima, tako da... Ovo je tako OP karta. I svima je dealo po 2 damage, pa dobro. Šta ćeš sada baciš? Nadam se da nije dobio nešto previše dobro. Ajde, izaberi više. Kojim ću samo direktno da ga udaram, mislim da je tako najbolje. Samo šta mi je sljedeća karta. Da. Eto ga. Samo da ga malo uplašimo. I šta ćeš sad? A ne može, ne može, ne može. Ne možeš, Burazir, otporan je. On i dalje pokušava, ali kao što vidi, to mu baš i ne ide. Taunt nema, koliko mogu da primetim. What to do, yep. Pokušava svim i svačim sad da ga pogodi, ali nekako mu baš i ne ide. I nestaje mu vremena. Ne možeš ni hero powerom da ga pogodiš, pobratime. Nope. Da će da ga udari? Neće. Evo ovako ćemo, ovog ćemo da mu uništimo. Hero power. I direktno. I još malo, sljedeći potez mu je zadnji. Svako se sad sam ne preda, koliko mi se čini, neće. Ajde dalje pokušava da ga pogodi s pelkama. Ne može, ne može Burazeru. Moraš da ga ubiješ ovako. Evo sad će on još malo da pokušava da baci spelke. I predao se kao i onaj prošli. I to je bilo to za ovaj video, nadam se da se svidio i doviđenja.